Kada god se pomene Rusija, uglavnom su nam poslednjih meseci prva asocijacija rat i sukob sa Ukrajinom. Ipak, koliko god je to moguće i koliko god protok informacija dozvoljava, zanimljivo je videti i čuti kako se i šta dešava unutar Rusije i kakve su tamošnje političke prilike. Surovost režima Vladimira Putina uglavnom se vezuje za sudbinu opozicionara Alekseja Navalnog, opozicionar koji je u zatvoru i služi kaznu od 19 godina, koji je, ako se setimo, bio i otrovan, sada je praktično nestao. Tačnije, ne zna se gde se trenutno nalazi, jer u dosadašnjem zatvoru u kom je bio više nije. Njegove kolege tvrde da ne znaju gde je i da sumnjaju da je premešten u zatvor sa još oštrijim uslovima, a porodica nije bila u kontaktu sa Navalnim od 6. decembra. Šta je iza svega? I da li ova epizoda možda nešto govori o atmosferi u Moskvi? O tome razgovaram sa politikologom Aleksandrom Đokićem i Jelicom Kurjak, bivšom ambasadorkom Srbije u Rusiji. Dobar dan, hvala što ste među nama. Gospođo Kurjak, voleo bih da počnemo sa vama i da vas pitam, jesu li za vas, odnosno jesu li zapravo za Rusiju, je li imate taj utisak da su ovakve informacije uopšte iznenađenje, da se neko ko je disident, ko je politički zatvorenik, jednostavno izgubi čak iako je u zatvoru? Sa disidentima se dešavalo i dešavaju se različite stvari. I setimo se samo cela epopeja kad je bio bivši direktor Jukosa naftne kompanije Hodorkovski. Slično se to dešavalo. Dešavalo se i sa nekima drugima. Tako da sve je očekivano ako se nalazi u zatvoru čovek koji je proglašen državnim neprijateljem. E sad, na koji način se, gospođo Kurjak, komunicira u Rusiji o takvim dešavanjima? Dakle, i o ljudima kao što je Navalni. Na koji način, na kraju krajeva, dakle, država uopšte obaveštava građane o tome šta se dešava? Obaveštava li ih? Pa, obaveštava ih u onoj meri ukoliko je državi potrebno u datom momentu da ukaže na to da postoji grupacija, da postoje ljudi koji su neprijatelji države, peta kolona, koji svoje zemlje ne daju dobro. U toku ovog rata u Ukrajini doista najpoznatiji, naravno Navalni je prvi, ali najpoznatiji disidenti iz različitih struktura društva i ne samo oni se nalaze po zatvorima. Dakle, Rusija javi, odnosno zvanična informativna agencija, zvanične informativne agencije Kremlja, jave ko je postao neprijatelj naroda i nepoželjan, ko se ne ponaša u skladu sa zvaničnom proklamovanom propagandnom i politikom visokog patriotizma, u danom slučaju patriotizma vis-a-vis potrebe da se dobije rat u Ukrajini. Tako da ne informiše se to svakodnevno i ne informiše se to u kakvom je on stanju i tako dalje i tako dalje. O tome informišu njegovi bliski, onoga ko je zatvoren, i znaju šta se dešava. Prema tome država daje jednu određenu informaciju koja treba da pokaže da takvi ljudi sede tamo gde im je mesto i da oni u stvari ne smeju biti pušteni odande i dobiti šansu da na negativan način po stavu države utiču na širu publiku. Aleksandre, čuli smo šta kažu kolege, prijatelji, šta kaže porodica, ali čujemo je prema ruskom dnevniku Komersant, sud koji je razmatrao žalbu Navalnog protiv uprave zatvora u Vladimirskoj oblasti, saopštio je da je Navalni napustio taj zatvor u skladu sa presudom Moskovskog opštinskog suda od 4. avgusta 2023. koja je stupila na snagu i sad njega ta odluka osuđuje zbog ekstremizma na 19 godina zatvora. Gde završavaju takvi slučajevi i zapravo je li tu leži odgovor na pitanje gde se on sada nalazi? Već danas ujutro je došla informacija zvanične uprave federalne koja se bavi zatvorenicima i upravnim zatvorima da je Navalni prebačen u zatvor strogog režima, samo nisu rekli, nisu saopštili u koji još uvek. E sad, mislim, kada vi analizirate uopšte i rusku državnu upravu i kako se zakoni u Rusiji primenjuju,
ko to nije istraživo do sad, njemu je jako teško da razume da Rusija s jedne strane nije, nikako nije pravna država, a sa druge strane nije ni država bez pravila. Tako da ona selektivno primenjuje svoje sobstvene zakone. Znači, Rusija je takva država da vi možete da imate montiran sudski proces, politički protiv nekog, ali sa druge strane birokratija će da ispuni neke tačke koje su propisane u nekom zakonu, koje nisu možda od suštinske važnosti ni za kvalitet života, neče, niti imaju veze sa etikom ili moralom. Prosto imate tu jednu mašineriju koja, ako dobije, da kažem, od političkih krugova naređenje da prekrši zakon, da zaobiđe zakon, da izmisli svoj sobstveni zakon, oni će to uraditi. A sa druge strane, oni će prosto po inerciji i pratiti određena pravila. Znači, to nije neka, to je kao svaka druga, kaže, mašinerija. Ona deluje po određenim signalima. Ako ona dobije konkretan signal, ne postoje zakon, ne postoje pravila. Ako ona ne dobija signal, ona će prosto raditi onako kako je navikla i tu nema nekog, kaže, master plana, nečeg genijalnog. Nije svaki korak tu, da kažem, izašao iz nečije glave, nije isplaniran do nekih tančina. Prosto, jednostavno, kažem, ta birokratska mašinerija funkcioniše u leru. Ako je se ne da određen konkretno naređenje, onda ono postupa po njemu. Jasno, ali dakle, ako vidimo šta je Navalni prošao, dakle, i kad uzmemo i te detalje, poput samice, poput rovanja i tako dalje, zašto je on toliko velika, ili je barem predstavljen kao toliko velika pretnja, prvenstveno po režim u Rusiji? Ono što je suštinski važno da razumemo, da od 24. februara 2022. godine, kada započinje ta totalna invazija na Ukrajinu, ruski politički sistem tranzitira od jednog, kažem, autoritarnog stanja u totalitarno stanje. Sad, totalitarno stanje uopšte nije povezano sa time koliko je, znači, s brojkama represiranih. Može biti represirano 5.000, 10.000 ili 10 miliona. Priroda totalitarnog sistema je arbitrarnost. Dakle, vi možete izvesti neki, ne znam, vrlo nevin performans antiratni, nevin, znači bez ikakvog nasilja, bez ičega, prosto zalepiti neku nalepnicu negde ili izaći negde sa nekim plakatom i možete dobiti zatvorsku kaznu u trajanju od više godina. A možete biti novčano kažnjeni. Sad zavisi da li će doći taj signal ili neće. I to se namerno prikazuje, to nije skriveno. Navalni jeste jedna, da kažem, bitna politička figura i on je možda tu kao krunski disident, on se drži kao neka vrsta muve u tegli i ponekad mu se nešto uzme, ponekad mu se nešto zabrani, ponekad se prebaci ovde, onda, čisto da kažem, iz nekog vrsta birokratskog sadizma. Ali postoji sijaset ljudi koji su u ovom trenutku, da kažem, hiljade ljudi koji su represirani u Rusiji i represirani su javno, represirani su na televiziji, baš da bi građani Rusije to videli i pomislili da ne treba stupati u kom, ne treba izražavati svoje mišljenje u nekim tim, ne znam, u političkim domenima. Živi svoj život, nemoj da gledaš šta se dešava, ako te neko pita, ako te neko pozove, šta ti misliš, kaži sve, mislim super, isto mislim što je država misli, to je moje mišljenje, ja nemam drugo mišljenje. I to je to i to su ti signali koji se šalju. Ja kažem, Navalni je samo jedna politička figura, ali imate obične ljude, manje više obične ljude, prosto obične aktiviste koji su drakonski kažnjeni. I neki su mladi, neki su već u penziji. To je, mislim, bukvalno taj sistem namerno bira različite ljude iz različitog miljeja, čisto da pokaže da niko nije nedodirljiv u tom smislu. Ako država želi da ga politički represira, ona će ga politički represirati. Ali bez želje da se, recimo, represiraju, ne znam, milioni i tako, bez želje da se vrši neka masovna represija, vi uzmite i izvršite selektivnu represiju, to pustite na male ekrane po čitavoj zemlji i to je kao da ste već represirali veliki broj, isti je, da kažem, teror. Gospođo Kurjak, je li u tom smislu primer Navalnog specifičan? Dakle, je li njegov slučaj drugačiji u odnosu na sve druge opozicione političare? Je li iko imao takav tretman i na kraju krajeva zbog čega uopšte opozicioni političari imaju jednu ovakvu vrstu pristupa? Sistem tako funkcioniše. To je sistem totalitarni, autoritarni. To je sistem presije i straha. To je sistem koji formalno, nominalno postoji, podela vlasti, zakoni, institucije i tako dalje, ali to je sistem koji funkcioniše mimo svih tih formalno-pravnih podela i tako dalje.
Dakle, kada je potrebno, to će se upotrebiti. Rusija se vratila tamo gde je davno bila. To je staljinistički period, period Brežnjeva u jednom njegovoj kasnoj fazi i tako dalje. Znači, strah. Vi morate da napravite atmosferu straha, ova različite vrste, od kuće do univerziteta, morate da napravite strah da bi sistem mogao da funkcioniše i da sistem unutra nema otpore koji su jako važni. Zašto sada Navalni? Pa recimo, ja bih došla sam do neka dva zaključka, nije bilo mnogo razloga. Putin s jedne strane sledeće godine treba da se ponovo kandiduje za predsjedničku funkciju. Informacije dolaze različite, od slučaja Prigožin do toga da Putina više nema. On se pojavljuje sada na konferenciji godišnjoj gde šalje vrlo jasne poruke vizavi i Ukrajine i odnosa prema celom svetu i unutra. Dakle, tu mesta za Navalnog nema. On pokazuje moć prema Navalnom, koji je u ovom slučaju najistureniji disident, za svim disidentima i svima potencijalnim disidentima. On maše svojom moći, jer je pod sankcijama, i pokazuje da mu Zapad ili bilo ko sada više ne može, jer to je sada potpuno zatvoreno hermetički društvo. On je tu moćan. I on računa da Zapad neće upotrebiti nikakve svoje sugestije, nikakve svoje moći, nema ni kanale da upotrebi da bi eventualno pregovarao oko Navalnog, kao što je nekada bilo sa Nemačkom, sa gospođom Merkel, pregovarao je oko Mihajla Hodorkovskog i on je pušten. To je jedna priča. Druga priča, nije isključeno da unutar sistema postoje ozbiljni problemi. Da postoje ozbiljni problemi i Navalni kao reprezent ili kao čovek koji je povezan, imanentno je disident, jeli, da Navalni treba da bude sklonjen i da nigde njega nema. Došli su do toga gde je, u stvari se ne zna gde je. I on je tu negde, ali poruka je da ne sme da se pojavi i da država može da radi baš upravo kako je kolega malo pre govorio, sve po zakonu, u stvari bez ikakvog zakona. Tako da mislim da je ovo sada, da su ovo sada značajne poruke kako unutar Rusije, tako možda delimično i spolja. A postoji i ova treća varijanta, očigledno Rusija je svesna da u ovom momentu Ukrajina ima određene probleme, oni su Rusi u ofanzivi i da pokaže da država može da funkcioniše bez ikakvih disidenata i treba da funkcioniše bez ikakvih disidenata da završi taj rat, odnosno da dobije pobedu. Tako da slučaj Navalni nije toliko težak, da tako kažem, da utiče na neke velike procese, događaje i tako dalje, ali je zdravije u ovom momentu ne baviti se disidentstvom. Aleksandra, evo, pomenuli smo i izbore. Sad, da li uopšte, je li vama moguće zamisliti Rusiju bez Putina? Kako bi izgledala takva jedna Rusija, naročito nakon jednog perioda ovakve vladavine? Pa, naravno, moguće je zamisliti. Uopšte, bilo ko se bavi političkim naukama mora da zamišlja politički sistem. Ako je ovo neki personalistički diktatorski politički sistem, svakako bez tog diktatora, ali sada, znate, postaviti pitanje kako bi to izgledalo bez Putina, zavisi ko bi došao posle Putina, to jest, ili kako je Putin otišao sa te funkcije, da li je to bilo postepeno, da li je to bilo naglo, da li je to bilo zbog nekog unutrašnjeg, kažem, trenja unutar elita ili zbog spoljašnjeg pritiska, naravno, to može biti i kombinacija. Mislim da svakako
kao i posle Staljina, mora doći do neke vrste tranzicije. To ne mora biti potpuna tranzicija. Vi samo možete da imate tranziciju od totalitarizma do autoritarizma. Ne znam, posle smrti Staljina par godina je bio, da kažem, neki interregnum, neki vakum. Više grupa se borila. Onda kad je došao Hručov, koji je, mislim, isto učestvovao u tom sistemu, ali koji je došao tu na kraju i jeste ukinuo manje neslobode, možemo tako da kažemo. Nije on demokratizovao taj sistem, prosto su otvoreni neki putevi kritike, neka refleksija o tim masovnim represijama, snimani su filmovi, pisani su romani, čak i pisma čitalaca su slate u sve te izdavačke kuće. To je bilo bitno za to društvo, mislim, na tom, kažem, nivou komunikacije jako bitno, veoma bitno. I sada kad bismo mi videli Rusiju posle Putina, čak i kada bi to bilo sasvim neka kontrolisana tranzicija moći unutar tog istog sistema, tu svakako mora doći do nekog olabljivanja te, kažem, diktature, do neke vrste kompromisa čak i sa Zapadom, ali to bi onda bio neki postepen proces. Ali opet, kažem, to treba prosto sačekati i videti kako će ta tranzicija teći i kako će do nje doći. Naravno, ako do tranzicije dolazi, kažem, zbog nekih vrsta pritisaka iz neophodnosti, onda ti procesi teku brže. Ako sada vidimo da su se stvari dosta, da kažem, pa možemo da kažemo da su se zaledile, no ne znači da je sve savršeno i da sve dobro tamo funkcioniše, i u Rusiji i u ratu sa Ukrajinom, ali tu je, znači, uloženo toliko resursa sa obe strane da sad nema nekih velikih pomaka. I da taj sistem se prolongira. Sad, ja kažem, taj sistem ne mora da bude vitalan. Nije bio vitalan ni onaj sistem posle Brežnjeva i tako dalje. On može tom inercijom da traje, ne znam, i 10 godina. Zavisi s tim što bih, naravno, napravio tu razliku između sovjetskog sistema, da sovjetski sistem imao jasnu ideologiju. On imao, bez obzira da li je tu ideologiju, ne znam, do kraja tamo, 80-ih, koliko ljudi je verovalo u nju. U prethodnim nekim decenijima puno ljudi je verovalo u nju. To je bila neka modernistička ideologija koja je obećavala, pa na neki način je bila eshatološka, obećavala neko spasenje, novi svet i tako dalje. U aktualnoj Rusiji mi nemamo taj ideološki stup i nemamo faktički nekakvu legitimacijsku osnovu zašto ta diktatura postoji, zašto ona ratuje, zašto ona represira, osim da se kaže, ne znam, mi želimo da Rusija bude moć, taj kult moći, da bi sad percipirane moći. Jasno, da, vidjet ćemo i na primjeru na Vajnog. Mnogo vam hvala što ste bili danas među nama, gospođo Kurjak, i vama što ste nas uključili u emisiju. Hvala vam. Idemo dalje, do kraja emisije vidjet ćete i ove priče. Koliko će vas ove godine koštati zimovanje na Kopaoniku? Saznaćete i šta Beograđanima za sutra sprema grupa Ditur, elektroakustična pop atrakcija regionalne muzičke scene. Sneg, čist vazduh i lepo vreme dovoljni su da skijaši pohrle iz celog regiona na Kopaonik. Ipak, kao i na svakom početku zimske sezone, cene su ono što najviše zaboli posetioce Kopaonika. Bez obzira na to, staze i hoteli su i dalje prepuni. Sneg na Kopaoniku svakog decembra privuče veliki broj skijaša, ali i ljubitelja zime koji jedva čekaju da se zabeli na najpopularnijoj srpskoj planini. Čist vazduh i lepo vreme dovoljni su bili da skijaši pohrle iz celog regiona na Kopaoniku. Sviđa mi se, sve je super. Super je, sve je dobro, odlično. Da, naravno. Baš je divan dan, super, sinoć. I koliko ostajete? Sutra se vraćamo, vikend, prava tvoje. Pravo vreme, dakle. Prelepo, iz Beograda. Iz Rume na Kopaoniku je trenutno super, divno, zaista, vreme, sneg, sve je dobro. Pa lepo je, malo manje snega nego što smo se nadali, ali lepo je. Evo, lepo vreme, sunčano i to je to. Divno je, divno je. Na vreme je otvoreno, lepo organizovano, divno je. Malo šetamo. Dakle ste došli? Od Makedonija. Aj, pa fino. Da. Dolazite svake godine? Da, da, svega godina. Kako se vi provodite? A super, odlično je. Dobar opening, prva liga i vreme je super i zabava. Je li skupo? Pa, dobro. A malo skuplje od prošle godine, ali...
pristupačno nije. Da krize među skijašima nema, pokazuje i podatak da je popunjenost smeštenih kapaciteta tokom otvaranja ski sezone bila oko 70%, iako su cene uglavnom svuda skočile za 20% u odnosu na proteklu godinu. I ski pas je poskupeo, ali su iz skijališta Srbije dali brojne povoljnosti za kupovinu ski karata. Jedina besplatna stvar ove godine na Koponiku bili su kuvano vino, rakija i džin, koji su služeni skijašima u dolini sportova. Pretprodaja karata je počela 1. novembra i trajala je taj prvi deo do 20. novembra kada su skijaši mogli kupiti karte putem web shopa sa popustom od 15%. Od 27. novembra do 3. decembra su mogli kupiti karte sa popustom od 10%, a što je veoma važno da svi skijaši sve kategorije karata u skijalištima Srbije za sva tri centra mogu kupiti putem web shopa sa popustom od 5% u toku cele sezone, naglašavam putem web shopa. Pa mogu vam reći da sam jako zadovoljan. Ovaj ski opening je mnogo bolje krenuo za razliku od prošle sezone. Lepo nam je vreme, imamo i snega što nam ide u korist. Cene nismo menjali, nismo ništa povećavali za razliku od prošle godine, tako da smo za sad jako zadovoljni. Potrudili smo se da cene korigujemo minimalno. Zaista da pokušamo da obezbedimo našim gostima ono što je najbolji odnos cene i kvaliteta koji pružamo. Posetioci Koponika, uglavnom oni sa dubljim džepom, uveliko su rezervisali mesta na ovoj planini za doček nove godine, iako je za to zadovoljstvo potrebno izdvojiti do 600 evra za noć uz minimum od 3 noćenja. Mi imamo 3 opcije za doček nove godine, s tim što u ovom našem restoranu ovdje je sve popunjeno. A druga dva mjesta koje možete dočekati novu godinu sa nama su Peroko restoran koji ima 40 mjesta i još uvijek nije sve rasprodano i naravno Pik Ski Bar. Naravno da je sneg od krucijalnog značaja na destinaciji poput Koponika i bilo kog rezorta. Očekujemo da će se nastaviti i da će snega biti dovoljno u velikom broju i da će potražnja biti još veća nego prethodnih godina. Bez punog novčanika ne krećete na Koponik, jednoglasan je zaključak. Međutim, posetioci očigledno ne žale para kada je u pitanju bavljanje omiljenim sportom i uživanje u svim zimskim radostima i raznovrsnim sadržajima koje je Koponik pripremio za ovu sezonu. Katarina Radović, Televizija Nova, Koponik.